sam bio, kad znate se pijala veri, nisam ni prišao. Ljudi, ja ne znam o čemu pričaju. Pa. Samo malo. Izvijem da nije bitno ime pevača, nego suština. Vojke! Pa jebem u mater, možete skuljati. Je neko vidio? Je neko vidio? Druge tražite te neku poštu, ajmo. Je neko vidio da sam neko uradio? Da, znam ko je vidio. Ja želim da ima posle reč, a sada dajem reč. Vidi da nije bitno ime pevača. On je posle ti, posle si Zorana. Posle Zorana, Sanja, posle ćeš ti. Dobro, to ćeš reći. Tri puta je uzao, onda možda mi sklirao. Dragi zadrugari, mi istinu nećemo saznati. Naravno, ovo je vrlo jednostavan slučaj. Imamo dva izlaganja. Ne mogu biti onda istina i jedna laže. Gledaoci znaju ko. Mi nećemo znati, jer ni jedan ni drugi ima svoje argumente, ovaj svoje. Ja ne mogu da sudim. Gledaoci neka vrate, neka vide. Ili laže gospodin Čolak, ili laže gospodin Žančić. Nebitno, zadruga je rekla zašto si njega okružio, ne dalje to tako. Ali jedno suđe koje sad se desilo nije bilo lažno, sve je bilo istina. Ne, pa sve je bilo, šta je ko pričao? Naravno da je istina, to si da je ko pričao. Šta je ko pričao? Pa ne dozvolite mi. Šta je ko pričao? Ja neću sudim, gledaoci će uvijek, verujte mi, da gledaoci znaju sve šta mi radimo i to. Jedino gde možemo duple budale da ispadnemo, to je kad nam neko postavi pitanje, nam neko nešto kaže da smo radili, a mi kažemo nismo. A ljudi napolju vidjeli da jesmo. Jelena Čuti. Znači, ako smo već zastrali, a svi smo zastrali, ja sam zastrao jednom 50 puta sigurno, bilo bi glupo da kažem nisam ja to uradio, ako jesam. Amneziju ne priznaje. Ovo je nepoštovanje zadruge, svi ste porodca. Ti mene ne poštoješ, Čuti. Ovo što vam zadnje prekidaš izlaganje svodoka, neposredno. Jer se Bani meni to žalio. Pa ja onda reći sam, ja bih kada bih kada bih kada. Evo, ja vidio neko tu. Čekaj, ne možeš tako stani. Znači ovako. Jedan laž od njih dvojice. Znači, nema više verzija. Gledaoci znaju ko laže. Ko je sklon laganju, taj laž. Ne, ne znamo mi ko je sklon laganju. Ja sam... Nećemo sad nagađamo. Ja to ne vidim. Ovo će si poši, ovaj, onaj. Svi smo uvađeni ovdje kad tad ulazi. Tako da, ovaj... Ja bih volio da se taj snimak pokaže, da se vidi ko laže, mada to se neće desiti nikada. Mi nikad nećemo saznati istinu. Teo sam nešto jako važno da kažem, ali me gospođa prekinula i to mi otišla mišla. Saznat ćemo, biće pitanja publike, biće novinari. Tako da sam hteo još nešto da vam kažem, ali sam vidiš, zaboravio. Nema veze, daću ti reći, sada ima Zora.